Neka priča ovog je svak, o papu po imenu Alfred Kvak, Alfred Jonathan Kvak. On živi u ljudskom gradiću, u zemlji gdje cvetaju bašte, zemlji iz mašte. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Alfred Jonathan Kvak. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Epizoda Kraljev Rubin. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Zar hoće da me spreče da uđem u sopstveni dvor? Veličanstvo. Nešto se događa. Pogledajte tamo, most je podignut. Da, vidim, nešto nije u redu. Zar ću morati da plivam preko? Naravno da ne, veličanstvo. Nešto se desilo u zamku. Nisam ja ne bih ukrao kraljev Rubin. Pustite me! Omokni patku dok još imaš jezik. Ali ja nisam ukrao kraljev Rubin. Sudit će ti se čim se kralj vrati. Bićeš osuđen na smrt. Šta? Ne mogu da verujem. Hej, vojnici! Kralj se vratio! Brzo spustite most! Zašto stojite, nesposobnjakovići? Požurite, spustite most! Imali smo problema, vaše veličanstvo. Da, u zamku podigli smo most da niko ne bi mogao da izađe. Ali već ste uhvatili krivca, zar ne? Jesmo. Upravo smo hteli da ponovo spustimo most. Turisti mogu da odu. Stoj! Preklinjem vas, veličanstvo. Alfred nije ukrao vaš rubin. Ups! O Bože, to je neka greška. Moj sin nije lopov. Lopov je Krtica. Patak? Šta? To je čudno. Krtica je odgajila tog patka. Hvala što ste lovili sa mnom, Sir Gregory. Veoma ste ljubazni, veličanstvo. Mora da ste umorni. Treba što pre da mu sudimo, veličanstvo. Kogod pokuša da ukrade kraljev Rubin zaslužuje smrt. Da, veličanstvo, ali moramo prvo da mu sudimo. Pa dobro. Obavestit ću sud. Danas sam suviše umoran. Ostavi to za sutra. Naravno, visosti. Hank, pomozi mi, Hank. Suđenje je odloženo za sutra, a grabljivko je negde odleteo. Ja moram da ostanem, ali vi možete da krenete kući. Ni mi ne želimo da ostavimo Alfreda. Moramo da mu pomognemo. I pronađemo grabljivka. Moramo da ga pronađemo, moramo. Dobro, prijatelji, ono je hotel, tu ćemo prenoćiti, važi? Važi! Dođi sutra po nas. Hajdemo. Kada stignemo u hotel, javit ću vašim roditeljima da ne bi brinuli. Izvini, Hank. Da, Oli. Ako Alfred nije ukrao rubin, da li je onda grabljivko kriv? Ne znam. Znam samo da je Alfred nevin. Ako je Alfred nevin, šta je sa grabljivkom? Niko nije video
da ga je grabljivko uzeo. Slušajte me, ne govorite nikome o grabljivku, obećavate? Dobro, sutra ćemo sve razjasniti. A Alfred će ostati u zatvoru do tada? Da. Žao mi ga je. Dobro, idem odmah da ga posjetim. Niko ne može kod zatvorenika. Zar ne vidite ovo? Sudija mi je dozvolio da posjetim Alfreda. Taj papir ovde ne važi. Ceo zatvor je pod mojom komandom. Čak ni kralj ne može da mi naređuje. To je protivzakonito. Pa šta? Gubi se! Gubi se odavde kad ti kažem. Alfrede, čuješ li me, to sam ja, Henk? Znam da nisi ništa ukrao. Sutra ćeš biti slobodan. Sutra će biti mrtav, vidjet ćeš. Tata! Tata! To je Alfred. Šta se desilo? U zatvoru je. O, Bože! Jao, oprosti mi, Alfrede. Ja sam kriv što sam zgrabio kraljev Rubin. O, šta da uradim? Alfrede. Ja sam mačak, zvani Pu. Pojeo bih dobru večeru. Toliko sam gladan sada, da bih pojeo ovcu iz stada. Mjau, au. Osjećam se jadan kad sam tako gladan. Jednu veliku ribu da napunim divu. Ili parče mesa, pravog delikatesa. Želim sada strasno, nešto vrlo masno. Mjau, mjau, mjau. Sluge imaju manu, ne daju mi hranu. Prijala bi mi pizza ili debela gica, al piše mi na licu, najradije bih pticu. Ovo ti je posljednji obrok u životu, lopove. Ja nisam lopov, znaš? Već sam čuo i umoran sam od toga. Uživaj u posljednjoj večeri. Bravo! Da li sam te uplašio? Izvini ako sam te uplašio. Nisam se uplašio. Samo si se pravio. Da. O, ne brini, on mi je prijatelj. Mislim da znam zašto si ovdje. Zdravo. Zamenili su me sa nekim koji je ukrao Rubin. Da, znam, mi više znamo sve što se događa u dvoru.
Pravi krivac je spraka po imenu Grabljivko. Hej, to je moje! Ne, mislim da ti taj hleb ne bi prijao. Hrana koju daju u ovom zatvoru je užasna. Zašto im nisi rekao za Grabljivka? Ne želim da ga dovedem u nevolju. Kogod ukrade kraljevo vlasništvo, mora da umre. Sećaš se onog slona koji je slomio kraljevu stolicu? Pogubili su ga, da, sećam se. Hej, izvinite, možete li da mi pomognete da odem odavde? Misliš pobegneš? Nemoguće. Naše rupe su suviše male za tebe. Mogu da ih proširim? Zašto jednostavno ne ostaneš ovde i sutra im kažeš da je zločin počinio Grabljivko? Već sam vam rekao da ne mogu. Da mu pomognemo? Možemo da pokušamo. Počet ćemo sa lancem. Pokušat ću da ga pregrizem. Izgleda mi suviše jak da bi se pregrizao. Prepusti to meni. O, ne! Alfrede, da li si tu, Alfrede? Tata, Hank! Ja sam. Pokušao sam da te podsjetim, ali me nisu pustili. Želim da izađem, Hank! Hank! Danas ne mogu ništa da uradim, Alfrede. Bićeš slobodan sutra kada na suđenju kažeš da nisi kriv. Šta ako mi ne poveruju? Proglasit će te nevinim, obećavam. Imam ideju. Stvarno? Prepusti sve meni. O, doneo sam ti malo hrane. Ovo je super. Ima voća. Ima još. Izmakni se malo. Šta ti je, Hank? Divan zalogaj, baš kakav sam želeo. Stani ili pucam. I ovaj pištolj je za njega, zar ne, krtice? Moj si, dođi ovamo. Hteo si da pobegneš, ha? Šta se događa, Hank? Pazite! Hank! Pazite! Odi sa mnom. Dobro. Tamo. Da. Požuri brzo. Ja, promašit će. Ovdje je dobro. Hej, Alfrede. Drago mi je što te vidim. Baš su slatki. Zašto si tako strašno vikao, Hank? Mačak je hteo da me pojede. Ovo su moji prijatelji, Hank. Pokušali su da mi pomognu. Hvala vam obojici. Nismo mogli da pregrizemo lanac. I naše rupe su suviše male da bi prošao kroz njih. Da. Nije važno kolike su rupe, Hank.
Kugla je suviše teška da bih je vukao za sobom. Hank, To je strašno. izgleda da moram da sačekam sutrašnje suđenje, Hank. Baš tako. Misliš da će kralj poverovati da nisam ništa ukrao? Siguran sam. Rekao si da imaš neku ideju. Žao mi je. Morat ću da pomenem grabljivka. Ne smeš, Hank. Sigurno će ga pogubiti. On je s vraka. Kazna neće biti tako oštra. Ali poslaće ga u zatvor, zar ne? Mislim da hoće. Nemoj da im kažeš za grabljivka. Ni ja ne želim, ali moram da ti spasem život. Nemoj, Hank, molim te. Žao mi je, ali morat ću. Znam da to nisi ti uradio. Ostaje nam samo da i sudiju ubedimo u to. Ko bi rekao, divno je koliko su bliski. Hvala vam, miševi. Povedite me do jedne od vaših rupa. Mislim da ću moći da prođem kroz nju. Alfrede, svi tvoji prijatelji su ostali u hotelu. Doći će na suđenje kao svedoci. Zahvali im se umjesto mene, Hank. Hoću. Nego, gde je grabljivko? Nemamo pojma. Sigurno se još uvijek negde krije. O Bože, šta da radim? Da li da im priznam da sam ja kriv? Ili da ćutim i izbegnem kaznu? Onda će Alfred stradati. Ne smem da budem kukavica, ne. Možda će nam sutra trebati. Dobro naoštri sečivo. Rano ujutru. Razumem, gospodine, ali sečivo je već oštro. Jao. Ferdinande, suđenje počinje i hoću da prisustvuješ. Ne želim. Čuj, sine, jednoga dana ćeš ti biti kralj i moraš da naučiš mnoge stvari. Suđenje je jedna od njih. Ne želim da budem kralj, tata. A šta želiš? Da budem svemirski gusar. A? Svemirski gusar? S mesta zaboravi tu besmislicu. Jao. Zar ne možete da budete malo pažljiviji? Jao. Zašto bih se trudio i onako će te pogubiti? Alfrede, ne brini, svi smo uz tebe. Srećno, Alfrede. Pićemo uz tebe. Tišina! Tišina u sudici! Njegovo veličanstvo i njegov sin, princ Ferdinand. Vrhovni sudija Sir Noel. Suđenje počinje. Alfrede, Jonathane Kvak, sudit će ti se za krađu kraljevog rubina. Šta imaš da izjaviš? Nisam kriv, gospodine. Hoćeš da kažeš da ga nisi ni dodirnuo? Nisam. Zašto je onda rubin bio pored tebe kada su te uhapsili? A? Ja ne znam. O, nije kriv. Mir. Treba samo da im kaže za grabljivka. Tišina! Kako si uzeo rubin ako ga nisi ni dodirnuo? Kažem vam, ne znam ništa o tome, vaša milosti. Istina je, sudio, Alfred nije uradio ništa loše. Tišina u sudnici! Suđenju prisustvuje i kralj. Ne smeš da lažeš, Alfrede. Hajde, priznaj nam.
Ja ne lažem, nisam ništa ukrao. Znači? To je uradio neko drugi. Znaš ko je kriv, ali nećeš da kažeš. Hajde, Alfrede, budi iskren i reci nam, koga je sjaj ovog divnog dragulja naveo da ga uzme? Nemoj, Grabljivko! Prestani, Grabljivko! Prestani! Znači ti si lopov s vrakom? Da, veličanstvo. Izgleda da si nevin, Patku. Visusti. Razumljivo je da s vraka ukrade sjajni predmet, ali za jednog Patka to bi bilo neoprostivo. Slažem se, ja nisam ukrao rubin. Da čujemo presudu, Ser Noele. Alfred Jonathan Kvak se oslobađa optužbe, a Grabljivko dobija javnu opomenu. Zadovoljan sam presudom. O! Alfred je veseljak, veliki veseljak, raspoložen je čak i kad je crno sve. Ponekad je tužan, ali kad je tužan, brzo mu lice osmeh prekrije. Alfred preigra, voli da se igra, te delima dugo bit će još. Dan je redno, ali živo je izdori, još se reći da je omaglaš. Uvodi tumačili Violeta Peković, Nebojša Vurović, Tatjana Stanković, Goran Peković. Prevod Neda Kovačević. Songovi Željko Amitoklivelić. Majstor tona Nebojša Vurović. Izvršni producent Vladan Škrkić. Ako prestanju se dođite nam opet, čekamo vas. Obrada DK televizija.